Čekaj, malo. Tri, dva, jedan, skok, op! Ja ti skočim na glavu. A ne, stavlo, ne! Gdje? Neću ništa. O! Eko nas gleda. O, gore! Daj, hakeri nas ubiju. A da. A da, treći. A da, i... Opet idemo na pobjede. Če, gdje... Gdje smo mi išli na neki? Opet na neki. A, sad je veliko za neke bonsere. Niko, ja više ne mogu igrati, aj bok. Halo. Halo. E, imam privremene slušalice. Hoćemo ovaj Blitz duo sredi da se vidimo. Kupio sam Jubilation i učer. Ej, bro. Ajmo u isto vrijeme. Čekaj. Tri. Četiri. Sad. Je. A jesmo. Više. A daj, sedmi sam. Malo je palo. I sad sam igrao sa svojim prijateljem koji nikad nije pobjedio. I jeste pobjedili. Naravno da nismo kad je ovaj posljednji pun. A vidio sam da vas je ostalo še. E, pogledaj ovo. Da, nikad nik se ubije u jednom potezu. Oba dvori se šagljamo. E, pa jeste bilo jedan i za drugog stali? Ne, nismo. Onda hater. Ak jeste, onda može proći. Sve može. Idemo taj let. Može. Ali nikad je bio protiv, ona se šagljamo. Pa jeste bili blizu ono jedan drugo? Ne, ja sam napravio svoju bazu, on svoju. Onda je cheater. Ili je možda to, ili je možda na trendu neko došao sveže ili ga snajper. Ne, ali to je baš isti lik koji njega. E, ali niti, ja sam ti ubio dvojicu likova, ono kad smo... Zato što smo imali očajne stvari. Ja ti ubijem tri lika. Dobar, i ja nas napravimo baze. Daj nas ti. Ja mlam se. Jeste isprobao onaj novi bond? Da. Kako mi je tebi onaj?
ti kući. Uvijek, mi smo daleko. Jedan od druga. Opet će biti veliki problem, idem ti se ja približiti. Sam pazim pa. Ma iskoristit ću ja launchpad. E pa da, ne. Zato je da. Bravo. Ne, na ovoj kući se stavi launchpad. Nije na launchpad, pa ono. Vratit ćemo se njeno. Imam double pump. Da. A, lik je tu pored tebe. Mislim, ne baš drito pored tebe. A, koliko reći su vam? Ovo ti ja lukam. Dobro. Pazi, nemoj sad više iznad sebe lukati. Da, nemoj više iznad sebe, ako se sad ište mi. Bacat. Ne znam. To sam sad ja. Pusti mi sve. Okej. Uništi. Okej. Imam double pump, jedan plavi, jedan zeleni. Ima, ja sam ti našao još jedan plavi, jak bijeli. Di? Tamo gdje lounge, da budemo išli na lounge. Kako ti zeleni, tako? Idemo ih pa. Želim hunter. Ja želim hunter. Evo ih. Možda ga uspijem snajper. Imaš hunting, molim te. Molim te. Evo sam da jedan put ovako upalim. Ček sekundu. Uzmi si ti impulsove, ja ću dat tebi, ja ću dat tebi impulsove, ti meni hunting, daj. Evo, samo još jedan put da pukne. Išao je dolje lik, inače. Da, znam da su, evo ti. Evo tebi tri impulsove. I meske! I meske. Još još metaka. A imaš još, pa daj mi sve čovječe. Tako. Evo ti sam veliki shield. A, dobro, briga mene. Isuće. Kad se to dogodilo? Automatic sniper je tamo. I tamo je još jedan launchpad. A to sam, ja sam stavio tamo ovaj launchpad. Ne, tamo je još jedan launchpad koji nije postavljen. A, dođi, idemo. Eno ga lik! Stani. Eno ga liko vidi. No, kako? Kako te nas kupio? Zdravo, te hakeri su. Ja ću umjeti. Koji će je ovdje? E, fakat, sorry. Mazim fakat. Uvijek ti mene snajpa u headshot? Da sam mi se kako je ovo. Sad će doći kod mene, u moj stan imam prijatelj. Jedan će isto igrat, svako će jednu rundu. Može. Je? Ej, vodi na launchpad. E, di je? Na plavoj? E, tu, na toj kuće. Prvo odi u garažu, tu dole ti je plavi pump. Tu u garaži. I onda odi gore, gore ti je lako. Već sam ti napravio stupenje. Ajde. A ja imam dva lanka. Thank you.
li ti imaš to glider? Pa ono što si dobio uz ovaj skin. A. Imam još dva lanška da je tri bunčera. Bunčera. Ne, kako više se skuči? Kako više se skuči? Bila. Ali kako, kako, zašto, zašto mi je skočilo na launch pad, kako mi se stiklo? Ne znam, to stikati. Imao sam 3 bouncera i 2 launch pada. Slušaj me sad, idemo negdje gdje nije tilted, ok? Znam. Anarchy Takers. Niko neće ići. Tako smo ti ja i taj prijatelj smo ti tu bili i dobili smo jako loš loot. Znači se može doći do otoga. Da, znam. Da, znam, ali ne može. E, znaš, znaš da smo ja imali trek danas u lobiju našli trek. U lobiju smo našli trek, ja imam. U lobiju, ono, ja kažem, what the fuck? Ono, ja vidim sam moj trek postavi trek, kažem, what the fuck, what the trek? Našli ja tu u lobiju, lijepo, ono, chill. Ja ću prati jedan put doći do A ja sam jednom probao ovak letit, ali ti kao neki nevidljiv zid. E, a znaš zašto ti... Da, kako su novi uspjeli. Pa sa kolicima, pa i na... I u bunkeru ti je nevidljiv zid, i onda sa kolicima probiješ na nevidljiv zid i uđeš u bunker sa kolicima. Da, zato je to znači. Ja idem na glavnu kuću, okej? Okay? Molim te. Okej, okay, onda ćemo biti... Da nije ona veze nikoli. Idu likovi! Kako ti likovi? Oni su mislili isto kao i mi. Da, da niko neće ići. Na glavu, ne. Ali ti likovi ne su išli na glavu, no kod mene su blizu išli. Dva launchpada. Ja imam launchpad. Ja imam dva. Ja moram doleti do tebe. Zato što će me ovoliko vidjeti. A ne, ti niti ja baš. Di su? Ja stižem do tebe. Dobro, opede se. Ja idem na glavnu. Evo me. Ja idem na glavnu. Ne! Gađaju te. A kad ne, ja nis. Imam, ali imam za daljinu. Hoću da me lik puša. Neću da mi pokoji bom, da hoću da me puša. Sad. Ej. Jesi mi nokali? Sad. Jako li su me nokali? Sad nokali, jesu, da, nokali su. Da mene su. I do kraća. Naravno, sad bi bilo. A ne, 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 ne. Sad je su bilo, A ne mogu, nemam ništa. Prve, niš nemam. Ti igrati.